Slobodan Đorđević se vratio na mesto uspeha, da tako kažem, na pravi način. Ova ekipa pod vašom komandom, da tako kažem, ušla u Omladinsku ligu. Bili ste prvi saradnik dosadašnjeg trenera. Seli ste, odnosno preuzeli palicu u jednom teškom meču protiv Beogradskog Partizana. I evo, vaš tim je pobedio sa 2:0. Razlika u kvalitetu je bila veća nego što pokazuje broj golova. Crno-beli su mogli sa 3 ili 4 da otputuju za Beograd, ali dovoljno je ovo. Videli smo 2 evrogola. Pa upravo ono što ste vi rekli, ja ću samo da se nadovezem na ovu priču. Ova generacija je pod mojom kontrolom 2,5 godine. Pa. I to je, taj kontinuitet se pokazao da mi više nemamo razloga da respektujemo nekoga, da li je Partizan, Zvezda i tako dalje. Ova ima, ekipa ima karakter, to je stvoreno radom, redom, i oni svi imaju svoje zadatke i atmosfera u ekipi je fantastična. Prema tome, nisam se ja ni udaljavao od te ekipe, ja sam tu bio prisutan i mnoge konce i pre toga sam vukao, tako da je tam, mislim, niti ja prihvatio nekakvu drugu soluciju za ovu generaciju igrača. Prvo poluvreme, rekao bih da su ih vaši momci više respektovali nego što su crno-beli zasluživali. Pa upravo tako, mi pazi, a Partizan ne stoji baš najbolje na tabeli, međutim oni igraju dosta dopadljiv fudbal i jednostavno protiv svakog protivnika, ja sam gledao statistički njegove podatke, oni su gubili 1-0, 0-0 i tako dalje. Tako da smo i mi ušli, iskreno govoreći, obazrije, da proučimo protivnika, da vidimo da tu nema. Onog momenta kad smo shvatili da smo mi, da stoje, bolje stojimo na terenu, mi smo to iskoristili i na kraju pobedili. I ovi momci su postigli 2 predivna gola. To što je Neca Mančić uradio, to ne mogu ni vrhunski fudbaleri da urade, a ovo Jovanovo, to će se pamtiti. Upravo tako, pazi, golovi su plod neke igre. Ovi su evrogolovi, ovaj gol, iskreno govoreći, Jovana, možda se kaže to malo nefudbalski, ali to je to. Sport je tako, nekad se daju i takvi golovi. Da li je postojala namera ili ne, ja to ne znam, to on sam zna, ali važno je da smo mi danas odradili svoj deo posla, spremamo se, imamo sada sreda Kruševac, idemo Zvezda, idemo Vojvodina, tako da od utakmice u Duktanovice što više bodova osvojimo u ovom delu, imamo, znate, i 2 kola iz prolećnog dela, i onda da se sedne i da se dogovorimo šta ćemo dalje. Stadion je izgledao predivno, kao nekada kada ste vi, da tako kažem, igrali fudbal. Pa dobro, upravo, ja sam rekao da ne dužimo priču, pazi, fudbal, karakter ekipe privlači i publiku. Tako da ovi ljudi, ja i vi vidite, ja vidim, svi su sa radošćom odlaze kući, pričat će se o ovoj utakmici. Ja ne verujem da je nekada naša generacija bilo koja je pobedila Partizan. Evo, ova generacija to uspjela i ja im čestitam. I ja vama čestitam. Hvala.